Luna i Leo. Zdravo drugari! Danas ćemo učiti brojeve od 1 do 10. Pa da počnemo. Jedna lopta, 1. Jedan autić, 2 autića, 2. Jedno srce, 2 srca, 3 srca, 3. Jedna lutka, 2 lutke, 3 lutke, 4 lutke, 4. Jedan balon, 2 balona, 3 balona, 4 balona, 5 balona, 5. Jedan cvetić, 2 cvetića, 3 cvetića, 4 cvetića, 5 cvetića, 6 cvetića, 6. Jedno drvo, 2 drveta, 3 drveta, 4 drveta, 5 drveta, 6 drveta, 7 drveta, 7. Jedan oblak, 2 oblaka, 3 oblaka, 4 oblaka, 5 oblaka, 6 oblaka, 7 oblaka, 8 oblaka, 8. Jedan leptir, 2 leptira, 3 leptira, 4 leptira, 5 leptira, 6 leptira, 7 leptira, 8 leptira, 9 leptira, 9. Jedan list, 2 lista, 3 lista, 4 lista, 5 listova, 6 listova, 7 listova, 8 listova, 9 listova, 10 listova, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo drugari, naučili smo brojeve. Do sljedećeg viđenja. Ćao! Leo, šta radiš? Ništa, igram se. Meni je dosadno. Tebi je stalno dosadno. Igraj se nešto. Ne znam šta. Mama, meni je dosadno. Hoćete da se igramo na slovo? A kako se to igra, mama? Pa lepo. Ja spazim neki predmet koji se nalazi ovde u sobi i kažem na slovo M, na primjer. I onda vi pogađate šta bi to moglo biti na slovo M. Je, hajde da se igramo na slovo. Da, hoću ja da se igram na slovo. Na slovo A. Šta bi to moglo biti na slovo A? Da nije možda... Aha, znam, automobil. Bravo, u pitanju je automobil. Super. Na slovo B. B. Šta bi to moglo biti na slovo B? Da nije možda balon. Bravo, odlično si se snašao. U pitanju je balon. Na slovo V. V. Šta bi moglo biti na slovo V? Aha, znam. Voz. Bravo, Luna. Voz. Odlično. Na slovo G. G. Pitam. Aha, da nije možda gitara? Bravo, Leo, gitara, super. Na slovo D. D. Da nije nešto mnogo strašno.
Dinosaurus. Da, Luna, dinosaurus. Na slovo, đ. Đ. Aha, znam šta je. Đurđevak. Da, Đurđevak, odlično si se snašao. Na slovo, e. E. Mislim da su u pitanju ekseri. Tačno, Luna, u pitanju su ekseri. Odlično. Na slovo ž. Ž. Znam šta je. Da nije možda žirafa. Bravo, Luna, žirafa. Odlično. Na slovo z. Z. Da nije još jedna životinja. Zmaj. Bravo, Leo, zmaj. Super. Na slovo i. I. Znam šta je. Nešto belo i hladno. Mislim da je u pitanju iglo. Super, Luna. Iglo, pogodila si. Na slovo j. J. Da vidim šta bi to moglo biti. Znam šta je. Jabuka. Bravo, Leo, jabuka. Na slovo k. K. Da vidim šta bi to moglo biti. Aha, znam. Knjiga. Tačno tako, u pitanju je knjiga. Na slovo l. L. Da vidim šta je to na slovo L. Aha, znam, limun. Limun, Leo. Odlično. Na slovo lj. Na slovo lj. Sigurno je opet neki cvet. Na primjer, ljubičica. Tačno tako, Luna. Ljubičica na slovo lj. Na slovo m. M. Da vidim ja šta se to krije na slovo m. Mesec. Tačno tako, Leo. Mesec. Odlično. Na slovo n. N. Da vidimo. Da nisu možda naočare. Bravo, Luna, naočare. Na slovo nj. Nj. To mora da je nešto komplikovano. Na primjer, znam, njuška. Bravo, Leo, njuška, odlično. Na slovo o. O. Da vidimo šta je to na slovo o. Oblak. Tačno, Luna, oblak. Na slovo p. P. Pa to je isto kao i malo pre. Da nije opet oblak? Nije, Luna. Znam šta je, prozor. Bravo, Luna, prozor. Na slovo r. R. Pa ne vidim ništa na slovo r. Osim ako nije
riba. Bravo, Leo, riba. Na slovo, s. S. Pa znam šta je na slovo s. Već vidim nešto. To je sigurno sat. Tačno tako, Luna, to je sat. Na slovo, t. Šta bi to moglo biti na slovo t? Da vidim. Aha, znam. Pa to je traktor. Tačno tako, Leo, to je traktor. Na slovo, č. Č. Da nije lutka. Ma nije lutka, to je na l. Znam, ćup. Bravo, Luna, ćup. Na slovo, u. U. Opet nešto teško. Na primjer, udica. Bravo, Leo, udica. Odlično. Na slovo, f. Šta bi to moglo biti na slovo f? Vidim, na primjer, jednu flašu. Tačno tako, Luna. Flaša na slovo f. Na slovo, h. H. Pa znam šta je. To je nešto... Moj omiljeni muzički instrument. Harmonika. Tačno tako, Leo. U pitanju je harmonika. Na slovo, c. C. Pa šta bi to moglo biti na slovu c? Aha, Leo je opet ostavio cipele. Tačno tako, Luna. Leo, jel se ovdje drže cipele? Na slovo, č. Č. Da vidimo. Opet neka flaša. Ma ne, znam šta je. Čigra. Bravo, Leo, čigra. Super. Na slovo, dž. Dž. O ne, pa to sam ja ostavila. Džemper na vratima. Tačno, Luna, je se ovdje drži džemper. Na slovo, š. Znam šta je. Opet neki odevni predmet. Šal. Tačno tako, to je šal. Super. Hajde sada još jednom da ponovimo koja smo to slova naučili. A, B, V, G, D, Đ, E, Ž, Z, I, J, K, L, Lj, M, N, Nj, O, P, R, S, T, Ć, U, F, H, C, Č, Đ, Š. Meni se baš dopada ova igra. A vama? I nama, mama, baš smo se lepo izigrali. A meni više nije dosadno.
Zdravo, deco! Hajde da učimo oblike. Oblici su svuda oko nas. Sve što vidimo sastoji se od oblika. Ali koji su sve to oblici? Hajde da vidimo. Krug. Krug je oblik koji nema uglove. Sastoji se od jedne linije. Možete li da pronađete krug na ovim predmetima? Bravo! Svi ovi predmeti sadrže krug. Elipsa. Elipsa je slična krugu, samo što je malo spljeskana u sredini. Hajde da vidimo gde se krije elipsa na ovim stvarima. To je super, odlično! Trougao. Trougao je ovaj oštar oblik sa 3 ugla i 3 stranice. Mnogo predmeta sadrži u sebi trougao. Hajde da vidimo gde se kriju. Dobro ste se snašli. To su sve trouglovi. Kvadrat. Ovo je kvadrat. Ima 4 ugla i 4 strane. Hajde da pronađemo kvadrat na ovim predmetima. Tako je, pronašli smo kvadrate. Pravougaonik. Pravougaonik je sličan kvadratu. Također ima 4 ugla i 4 strane, ali su mu 2 strane malo duže. Idemo da pronađemo pravougaonik na ovim predmetima. Tako je, bravo, sve su to pravougaonici. Romb. Ovaj oblik je malo smešan. Također ima 4 ugla i 4 strane. Malo podsjeća na kvadrat, a malo se razvukao i naoštrio kao trougao. Meni se čini da su se to 2 trougla stopila zajedno. Šta vi mislite? Svi ovi objekti sadrže romb u sebi. Hajde da vidimo gde su. Odlično, sve ste pronašli. Hajde da ponovimo još jednom koje smo oblike naučili. Krug, elipsa, trougao, kvadrat, pravougaonik i romb. Bravo! Naučili smo 6 oblika i pronašli ih skrivene na predmetima. Idemo sada na zasluženi odmor. Do sljedećeg viđenja. Ćao! Zdravo društvo, hajde da se igramo u parku i učimo boje. O, vidi, lopta! Koje je boje ova lopta? Narandžasta! Tako je, lopta je narandžasta. O, i ja sam postao narandžast. Mnogo volim da se ljuljam, ali pre nego što počnemo da se ljuljamo, recite mi koja je boja ova ljuljaška? Crvena! Ljuljaška je crvena. O Bože, i ja sam postao crven. Šta se ovo dešava? Idemo sada da još malo istražimo šta ima na igralištu.
točak za okretanje, pa to je super. Recite mi, koje boje je ovaj točak? Plave! Bravo, točak je plave boje. Evo, sad sam još i plav postao, joj. Baš neki interesantan cvetić. Recite mi, koje boje ovaj cvet? Žuti! Tačno tako, maslačak je žut. A i ja sam sada postao žut. Na ovom prasencetu možemo da se klackamo. Da li prepoznajete boju prasenceta? Da, prasence je roze! Tačno tako, prasence je roze. Evo ponovo. Recite mi, drugari, koje je boje trava? Zelena! Bravo, trava je zelena. Pa nema veze što sam postao zelen. Meni je zelena omiljena boja. Hajde sada da popijemo po jedan sok. Koje je boje sokić, recite mi? Ljubičast! Bravo, sok od grožđa je ljubičast. Čini mi se da je ovo neki čaroban sok. Pretvorio me u ljubičastog dečaka. Ja sam se super izigrao u parkiću. Nadam se da ste i vi. Ali sada moram kući. Do sledećeg viđenja. Ćao!